Ciao Sima! Ciao! E ho ponovo Ciao! Ciao! Evo Ana i ja ponovo zajedno u novom Uradi sama projektu. Akcija! Danas smo odlučili da vam pokažemo kako da napravite kreativan suvenir, recimo. Ali može da bude i poklon. Da, da. Našim dragim osobima. Da, za neko slavlje ili kao uspomena sa vašeg slavlja koje ste proveli u društvu dragih ljudi. Ovo se zove drvo otisaka i u suštini glavna fora je u tome da na ovom drvetu koje mi je Ana nacrtala, ja baš nisam vešta sa crtanjem, moj vrhunac one kapljice na kišobranu koju sam pre neki dan radila. Dobro, neko je bolje za nešto, neki, za nešto drugo. Mislim, kada si rekla sad. Uglavnom poenta je da na ovom drvetu vaši gosti i prijatelji ostave otiske svojih prstiju. Bitno je naravno da boja koju koristite bude na bazi vode da bi se lakše skinulo, da ne ostalo sve umuljane tokom zabave. I onda vam ostane ovako jedna lijepa dekoracija koju možete da uramite, da je okačite na zid i tako, da je sačuvate za sva vremena. Ovako nešto smo Igor i ja imali na venčanju, bilo je mnogo veće, ali bilo dosta ljudi. I svatovi su nam posle čestitanja ostavljali otiske prstiju. I pokazat ću vam fotografiju kako je to na kraju izgledalo. I odlučili smo da to drvo uramimo i okačimo na zid i to će nam biti, eto, uspomen na taj divan dan. Da, lepo. Uglavnom, ukoliko vas interesuje kako da napravite ovako nešto, obavezno pogledajte ovaj video. I krećemo! Koristeći se ramom u koji ćete ubaciti sliku, isecite hamer papir u potrebnim dimenzijama. Budite oprezni ako koristite skalpel jer je jako oštar. Iscrtajte skicu drveta. Počnite od stabla pa pređite na veće, a zatim i na manje grane. Slobodno gledajte u neki gotov crtež drveta kako bi vam bilo lakše da nacrtate svoje. Koristite običnu olovku jer ćete lako gumicom obrisati greške i ponoviti crtež. Kada ste zadovoljni skicom, uzmite marker i podebljajte linije. Na kraju, ceo crtež pređite gumicom kako biste obrisali tragove olovke. Kada ste završili sa crtanjem drveta, ostaje vam još samo da zajedno sa svojim gostima dodate otiske prstiju i tako formirate šarenu krošnju. Za to će vam biti potrebni jastučići za pečate sa bojom na bazi vode. Neka vaši prijatelji umoče prst u jastučić, pa ga prislone na željenu granu vašeg drveta. I tako će ostaviti otisak prsta. Boja treba da bude na bazi vode kako bi vaši gosti mogli bez problema da je skinu uz pomoć vlažne maramice. Jastučiće sa bojom sakupila preko stranih online prodavnica i naručila da mi stignu na kućnu adresu. Na našem tržištu se nešto teže nalaze, ali zato postoji rezervna varijanta. Napravite jastučiće sami. Uzmite obični sunđer za posuđe, sipajte temperu u željenoj boji, pa je razmažite po površini jastučića. Nemojte dodavati vode jer je potrebno da boja ostane gusta. Pokupite boju prstom, pa pritisnite na drvo i to je to. Tempera će se lako ukloniti uz pomoć vlažne maramice. I to je to, videli ste koliko je jednostavno, ja ću pustiti Anu da još pečati ovo pošto je se mnogo svidalo. Ja sam oduševljena. Vratilo mu je detinjstvo malo. Da, jeste, zaista je sjajno. Kad smo ono prstima slikali. Naravno, ostaje još ovo da uramimo i da ga sačuvamo onako za sva vremena. Biće ovo sjajna uspomena na vaš poseban dan koji ste proveli u društvu dragih ljudi. Obavezno nam pošaljite fotografiju ukoliko probate nešto slično. Do tada proverite što ima novo na našem sajtu Mogu ja to sama. A mi se vidimo uskoro sa nekim novim i zanimljivim tutorialom. Ciao! Ciao! Ok, ja mam.